Da li znate što znači riječ kompenzacija, kompenzirati? Znači, ja dajem ovog miša za kompenzaciju ove čaše napola pune. Kompenzacija je normalno plaćanje u Hrvatskoj i istim sličnim zemljama četvrtog reda. Pokušat ću iskompenzirati islandski gejzir za nekoliko stotina kilograma krompira. Idemo zvati oglas. Prodaju se krompiri. Dobar dan. Dobar dan. Pri telefonu je poljoprivrednik Žaklino. Je. Prodajete krompir? Je. Ovako, zanima me koju količinu najveću mogu... Dobio sam preporuke od vas, od Marka. Da. Marko mi je rekao da imate odličan krompir. Marko, koji? Sad me puno pitate, ja ga znam samo ko Marko. Znate vi Marka? Je, znam ja puno Marka. Dajte mi one Marko. Dobro, nije bitno, sam kaj vas zanima to. Marko je inače suprug moje žene, tako da se preko toga znamo. Da. Koju količinu imate? Koju želite? Gledajte ovako, o čemu se radi? Radi se o tome da ja imam veliku kompaniju Export-Import. Da. I ja izvažem iz Hrvatske krompir. Da. Ne samo krompir. Tu i tamo i mrkve. Da. I imam upit sa Islanda. Da. Za krompir. Da. Zato jer ako ste čuli, islandski krompir je poharala njihova šilija. Da. Šilija biljka koja raste unutar krompira i pretvara krompir u mrkvu. I oni imaju potrebu za uvozom, zato sam ja otvorio Export-Import i izvozim u Island. Da. Ovako, koliko vas zanima sljedeće? Kako je Island zemlja prepuna gejzira? Koliko vas interesira da napravimo za jedan dio trobojnu kompenzaciju, da vi dobijete jedan gejzir u vlasništvo za određeni broj kilograma krompira? Da, znao sam da će spustiti jer, eto, pretjerao sam. No nema veze. Probati ne znači ne uspjeti.